Pozdrav za sve gledalce, dobrodošli još jedan live stream, ovaj preklip, vlog, dobrodošli. Zapratite me na Instagram, zapratite Facebook stranicu, tamo streamujem svakog dana. I evo nas, novi vlog, evo nas kod Jane. Jana se sređuje, ne znam što ona radi, šta ti radiš sad? Uglavnom, danas ćemo da idemo na Adu. Ma znaš koliko me bre briga, idem da se sunčam na Adu. What the fuck, man? Eksplodiralo je nešto mene. Novi vlog, idemo na Adu i bit će lep dan. Vajda. Inače, ko nije pogledao vlog juče gdje smo reagovali na PlayStation 5 event, obavezno pogledajte, to je juče izašlo i jako, jako je zanimljiv vlog, jako je zanimljiv. Light up the top sketchers, light up the top sketchers, I like your sketchers. Ja znam tu pesmu, ali sam znala da kaže sketchers i ja pevam, i meni izađe na Deezer i zove se sketchers i rekao, you sketchers. Da. A to kao za reklamu ili? Da, neki indijac sam pravi. Možda i za reklamu, ali dobro. Kako smrdi. Sva ćupra će da padne. Držav. I šta da radim? No, donesim podršku. Brzo, Jano. Al ti podrška do mojeg. Kako smrdi. Okej, ja moram ljudi da idem da bacimo. Držav, brzo. Ne smije da ispadne. Ne smije da pukne. Ako pukne, ja to neću da pokupim. Lepe, smrće, glupo. Buka, znate kako smrdi. Fuj, brate, fuj. Jao, bože. Fuj. Okej. Možete mi negdje do Ade, što jedno gdje možete da stanete, pa ćemo mi dali peške. Gdje to vas u žedu? Ovo kao One Direction spot? Da? Kao One Direction spot? Jo, lav, možemo vozićem? Lav, ajmo vozićem! Ne, bolje bicikla, zdravije. Evo ljudi, tu smo. I Jana se sad slika ovdje pa ćemo da idemo dalje. Ko kaže da Elon Musk ima rakete? Gledajte ovo, na Adi, direktno, znači sad kad krene da leti, to je to. Mi sad idemo da nađemo bicikla. A, evo našli smo ih već. Ja trebalo bi da krenem vlog. I ovo još nije krenula vlog. Ljudi, evo nas, vozimo biciklu. Ne snimam još ovom kamerom, stavio sam i ovdje da je zaštitim u slučaju ako padnem sa bicikla da se ne slomi. Tako da evo nas, vozimo se. I to ovako izgleda odavde. Evo ljudi, vozimo se još uvijek. Sad ćemo ovdje da stanemo da se slikamo mnogo lepo ovdje. Gledajte ovo, kao za mini golf. Opa! U moja kamera izgleda loše pored tvoje. Ljudi igraju golf. Ali je bolje zapravo. Čekaj da vidim, čekaj da vidim. Vidi ovo čudo, vidi ovu gomazinu od kamera. Gomazin? Vidi ovo ga sad. Brate, se zezamo, šta je? Evo nas ljudi ovdje, stavili smo bicikl, mislim da spada. Bitno koji je vlog bolje. Jana ima ovo. Bitna kamera, bitna kontra. Ubiću se. Ljudi, mi se ovdje šetamo, guramo bicikle. Sad ima još telefona. I pa mrzi me da vadim kameru. Sad smo završili slikanje, sad ćemo da idemo. Stari kao. Da se još vozimo i tako. GG, man. Ljudi, idemo dalje. Šta kažeš, Jana? Jana se popnika. Kaže Jana da se na ovo ljudi popnu i skaču. Ne bi ja. Ne bi ja. Ma kakvi bungee? Ma ne bi ni da me drže 10 cajle ne bi. Ja se vozim. Jana je ispred mene, ono tamo idete. Ljudi mi za nje ovako. I uživamo u vožnji, kao što možete vidjeti. Evo ljudi moji, stigli smo. Baš je lepo. Joj. Ćao. Evo nas, stigli smo ovdje. Sad ćemo onda sadnemo, da odmorimo. Pa ćemo da nastavimo vožnje, da nastavimo bicikl ovamo, pošto mislim da nećemo više se vozim. A baš je lepo, pazi ovog što ide ovamo. Vidite ovo. Kako je, Jano? Ova muzika ga snio od života. Kamenim sladoj. Ja sam moj pojavić. GG. Da li ste vidjeli još nekog da edite ovako slike za Instagram, ljudi? To meni pričaš. Ne pričam o taj, gledam ova žena iza kako montira. Mi završili sa kafićom. I sada ćemo da se vozimo još. Moj pokušaj da namignem. Jesi pokušao da namignem? Upalo nešto u oko. Kad je upalo nešto u oko? Ne znam, lepo ću ti, ništa me ne pitati. Mnogo si slatka. Ljudi, vi ne znate, ali ja znam. Jani se bicikla čovjek kod da joj patke umiru ispod točka. Koliko dobro, brat. Op, lagano, Stefane, lagano. U redu je, Stefane, polako. Ljudi, mi završili vožnju. Sada idemo dalje, idemo do tržnog centra. Jano, kako ti je bilo? Je, baš dobro, baš sam ako...
šta to znači. Baš sam onako uživao. Mislim slobodno. Idemo sad u tržni centar. Sad ne znam da smo se popali. Već rekao, bre. Da, ali idemo sad na neki nov put je Ana našla. Čuti, znači završit ćemo kod mene kuće, bro. Smo u tržni centar, zabranjeno je snimanje kamerama, tako da snimam pod i samo da vam javim da neću snimam da me ne jebu. Evo, ja kupio stalak. Baš se vidi razlika. I kupio sam ovo, da. I meni je mnogo lakše držim kameru. Kupio sam stalak za kameru i kupio sam miša. Tako da, sad ćemo vam sedemo negdje da jedemo nešto. I džigi bao! Ljudi moji, mi smo uzeli hranu da jedemo. Jedem ovo, nemam pojma ni ja. I Jana jede isto to samo sa pirinčom i jedem sa nekim nudlama. Azijska hrana. Tako. Za večer u tunjevina. Nikad, brato. Znači, za doručak, molim te. Nikad, brato, nikad. Za doručak, humus. U svakom slučaju, sedimo ovdje, sad ćemo da jedemo, pa ćemo da idemo kući. I tako. Kako je lepo. Da. Da, sigurno ga ovaj koji je urbanizam. Da se ovdje ga imao dalje to. Da ga malo dalje, čekaj da zoomiram oči. A, kako lepa prijatelja. Nakon što su jeli, Stefan i Ana otišli su u drugi deo, na terasu. GG! I sad sedimo i ne znam šta da radimo, pošto je mnogo velika gužva. E, pa nije sad, vidi, nema kola. Vraćamo se kući 200 godina. Evo, mi smo u prodavnici. Kupujemo sada da jedemo, pa ćemo da idemo kući. Gdje je indijski orah, znate li? Znate vi da je indijski orah, mi nemamo pojma da je. Ljudi, Jana je rekla možemo na kasu iskreno, tako da ja verujem iskreno. Kupili smo toalet papir. Kupili smo toalet papir, ljudi. Toalet papir, da vam krivo, ha? E, ovdje ima indijski orah. Ovdje ima indijski orah, ljudi. Ej, čitao sam komentare, rekli ste da mogu 7 komada na dan. E pa ja mislim da ne smijem indijski orah da jedem narednih 2 godine, pošto sam pojao u jednom danu toliko koliko treba za 2 godine. Čisto znate. Ljudi moji, izašli smo. Tražimo sada našeg vozača i idemo kod Jane kući. Napunili smo ovu kesu sa sve i svašta, znači ja ne znam više šta imamo unutra, šta nemamo. Ljudi, komprende, stigli smo. Ljudi, znači pazite ovo, kupio sam znači ovaj stalak koji je jako ogroman, vidite. I super služi za snimanje, iskreno pogledajte ovo. Da, koristim to sada za snimanje i da, upravo smo stigli kući. Sad ću vam malo da odmorimo pa ću da vam se javim kad radimo nešto zanimljivo. I to je to. Ljudi, vratili smo se i do sad smo bleli, gledali TikTokovi to, tako da sad idem da spavam. Tako da želim vam laku noć, vidimo se u sljedećem vlogu, veliki pozdrav, budite mi zdravi, budite mi pravi, volite nekog, neko će voljeti vas. I to je to.